volimo da ugostimo ljude koji su retko u medijima, ali oni pažljivo prate i reaguju ako je nekom potrebna pomoć. Ovogodišnji turistički moto rally koji startuje 20. augusta obeležit će humanitarna akcija bajkera. Više informacija saznajemo od organizatora relija Saše Ristića i predsednika Moto asocijacije Srbije Radete Markovića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Motorom u studio, je li tako? Da, naravno, naravno. Motori su tu. Evo, Saša može da kaže. Odakle ste stigli? Iz Lazarevca? Čuprije? Ne, iz Čuprije. Ja sam iz Čuprije. Ove godine organizujemo turistički međunarodni motoreli u humanitarne svrhe. Jer Moto asocijacija Srbije već godinama podržava sve akcije što se tiče prikupljanja pomoći za potrebne bolesnu decu, potrebne, šta je još. Ove godine motoreli ide iz Gornjeg Milanovca 20. augusta. Idemo preko Makedonije, Severne Makedonije, idemo u Grčko. U lepo. U Grčkoj se zadržavamo nekih 3 noći. U povratku sa relija 2 noći imamo na Ohridu. I 26.8. završavamo na motoskupu MK Oplenac Topola. Lepe destinacije ćete takođe obići. Ne znam se šta je lepše od ovoga što ste pomenuli. I Ohrid, je li tako, i Grčka. Vi ste organizovali i imate oko 40 udruženja, je li tako, u okviru vaše asocijacije, raspoređeni u raznim gradovima. Ozbiljni ste humanitarci. Kažem, retko ste u medijima, ali ipak mislim da se za ovo što vi radite zna. Tako je. Znaju svi. Sva naša okupljanja, sva naša dešavanja, svi motoskupovi, sve motožurke, sve vožnje. Znači, sve je to posvećeno jednom našem humanitarnom radu, edukaciji mladih motociklista i druženju, ali pre svega humanitarnom radu. Svi naši motoskupovi i motožurke u ovoj zemlji su humanitarnog tipa. Kažu da je bajkerizam poseban način života i da se čovjek zaljubi u to i da postane nema izlaska, je li tako? Tako je. Mi koji imamo malo više iskustva smemo da kažemo da smo mi poslednja hipi komuna na svetu. Znači, takvo druženje, takvo prijateljstvo, takva energija se može naći samo kod nas, samo u bajkerizmu. Da. Evo, čuli smo gdje ćete sve ići. Znači, Grčka, Severna Makedonija, završavate u Ohridu, krećete iz Gornjeg Milanovca. Šta se sve dešava na tim vašim putešestvima? Pa sad ćemo da vam kažemo, prošle godine je taj moto rally bio memorijalni u znak sećanja pokojnog Daneta Jovanovića, predsednika iz moto kluba Jagodine, a ove godine smo rešili da ovaj moto rally turistički bude posvećen deci kojima smo hteli pomoći na centralnom motoskupu i pomogli smo, ali ne u toj meri u kojoj smo želeli, zbog nevremena koje je bilo, znate i sami, koncerti su prekinuti, manje je ljudi došlo nego što smo očekivali i onda je ta pomoć bila znatno manja. Skupljali smo pomoć za decu Kostu Leševića iz Lazarevca i za Ognjena Bojkovića iz Obrenovca, dete Leptira. I skupljen je neki novac, kažem vam. Naše cece, koleginice, sin. Tako je, vaše šmikernice. Jeste, i divna mama, i divno dete. I to su ozbiljne borbe koje porodice vode, ali divno je da se to prepozna i da im neko pomogne. Tako je, samo ako mogu da kažem da je Kosta, za koga smo skupljali novac već sad u Americi, njegov tata je rekao da pozdravimo sve ljude koji su pomogli i pomažu. On je sad na 4 dijagnostička pregleda. Očekujemo dalje tog lečenja koji ćemo takođe pomoći. I dogovorili smo se sa njim da prebacimo fokus sa Koste u jednom malom delu na Stefana Stepića, takođe iz Lazarevca, dete kome je neophodno 100.000 evra da se pomogne do kraja meseca ako je moguće. On je inače čovek radnik, rudnika Kolubara, tamo gde ja radim, gde sam legitimni predsednik sindikata Polja D. To je sindikat koji predvodi gospodin Milan Đorđević. Nama je, nažalost, trenutno blokiran račun Fonda solidarnosti i očekujemo da se to vrlo brzo pravno reši. Verujemo u državu i pravni sistem i očekujemo da će to vrlo brzo rešiti, tako da možemo da nastavimo da pomažemo našim radnicima i članovima njihovih porodica. A dotle, mi smo se organizovali da u rudniku sve kolege, evo sad dok pričamo, jutros, pre nego što sam krenuo i sad dok pričamo, ide jedna ovakva peticija koju ljudi potpisuju i daju po 1000, 2, 3 dinara koliko ko može da pomogne našem kolegi da što pre to dete se izleči. Ovo su toliko veliki ljudi koji učestvuju u svemu ovome, počev od vas pa evo i sve vaše kolege. I to je ona priča što često pominjemo, nečije malo
nekom znači čitav svet i čitav život, tako da, evo, u skladu sa tom pričom, zaista je tako. Kako je na vašim putovanjima? Koliko godina već ste bajkeri? Pa, u principu, vozim negde od deteta, od neke 92. godine. Stvarno. Nekih 30-ta godina već vozim, ali ozbiljnije zadnjih 20 godina vozimo. Bajkeri kao bajkeri, gde god da se sretnemo, bez pozdrava, zagrljaja, pića, ne može da prođe. Jer naš sport je malo i rizičan i onda koristimo svaki trenutak u što boljem društvu da ga provedemo, ako možemo. Adrenalin, uzbuđenje, lepi predeli, dobro druženje, to je ono što odlikuje bajkere. Sve to, sve to. I mi ćemo ove godine, kažem, po 19. put da se vozimo zajedno 7 dana. To je jedno neverovatno druženje koje ljudi čekaju cijele godine. I rešili smo da ova humanitarna akcija ne bude samo vezana za našu Srbiju, nego da jednostavno proširimo van granica naše zemlje. Idemo u prijateljsku, znači Makedoniju, posvetu Severnoj Makedoniji i Grčkoj, gde ćemo takođe animirati sve ljude dobre volje koji žele da pomognu, da daju doprinos, da uplate novac koliko danas za ovu decu, da im pomognemo da se što pre izleče. I pozivam ovom prilikom sve humaniste, sve ljude dobre volje, ne moraju biti bajkeri, jednostavno znaju da treba da pomognu, neka otkucaju, evo dok traje ova emisija, neka otkucaju poruke, neka pomognu ovoj deci zajedno sa nama. A mi ćemo se potruditi da im se revanširamo, recimo, svi oni koji se bave nekim biznisom, hoće da uplate neki veći iznos, slobodno mogu da se jave Moto asocijaciji Srbije. Mi ćemo njihove reklame postaviti na naš sajt i društvene mreže. Doseg je trenutno 1,5 milijuna ljudi mesečno. To je odlična reklama, besplatna reklama. Vi ćete tako da im se odužite, ali tako? Tako. Mnogo vam hvala. Hvala najlepše što ste bili gosti Novog jutra. Želim da ove humanitarne akcije uspeju i vama želim srećan put i napravite lepe fotografije iz Ohrida, iz Grčke. Hvala vam puno, hvala najgledanijoj televiziji i veliki pozdrav svim vašim gledalcima, svim članovima Moto asocijacije Srbije i svim bajkerima. Hvala lepo. Posle pauze slušat ćemo i muziku naše divne Danijele Veselinović, ona je trubač, za to znate, mislim da je iz Arilja, kako ne, nekoliko žanrova različitih svira i bit će gošća Novog jutra uskoro.